Vidiš, znaš koliko ovo šteti? Mnogo. Nešto ovo ne radi. Aaaa, nema dinača ništa. Gledaj. Jedina ti ovo u jednom komadu ostalo. Ono najvažnije. Probat ćemo nešto odvoziti, snimiti. Tako da... Probat ćemo max speed koliko je moguće. Na ovoj stazi sam duro bajkom, ali... Nadam se da ćemo 49. Sibulan. Thank you.
Ovo je bilo rizično sad. Nek se vidi. Pino. Pa pritisak manji. Malo pritisak. A znam. Pretjero. A guma pukla. Boja zvana kovim bajke. Presjekla se guma. Ej, jeb***. Lep. Nema gume! Makar sam dva rana uradio, dva, nisam tri, jedan, dva, ne znam.